kako se zove ovaj u Zagrebu, jel? Zagrebijenzis. Možete izvesti da nam Marije Oršić, gde je rođena Marija? Možete da nam date neki izveštaj šta je u Hrvatskoj, kažete Tesla je mnogo bolje stoji nego u Srbiji. E, dragi moj prijatelju, vidi, blizu Zagrebačke katedrale je bio arhitektonski biro u kome je radio, a posle toga ga je i vodio, arhitekta Oršić, to je otac Marije Oršić, jedne od najvećih, ali zaista najvećih azijsko-ruskih, ne mogu da kažem špijunki, jer ona nije nikog ništa špionirala, nego zapravo misionara. Ona imala misiju da Evropu pretvori u prah i pepeo i baci je pred Staljinove noge. I to je uradila na najbolji mogući način, s tim da se znanje isisa iz Evrope i da se prebaci u Rusiju u obliku interakcije elektromagnetizma i gravitacije. Tako da se naprave leteći tanjiri, ono što danas znamo kao lebdilice, odnosno kao levitacione aparate, koji ne podležu inerciji, mogu da skreću, oni da menjaju brzinu beskonačno. To je jedna njena glavna misija, a druga misija je bila da vladavinu belog čoveka zameni vladavinom tamnih ljudi koji su spiritualni, a to su Indusi. Evo u ovome sad trenutku kompletnu duboku državu jevrejsku zamenjuje indijska spiritualna timska akcija, ajde da tako kažem, jer su svi Indusi executive directors, oni su u stvari operativni direktori velikih kompanija, predsednik Svetske banke, Indus, predsednik engleske vlade, Indus, predsednik Indije, čak Indus, što je interesantno, da ne pominjemo indijsku vladu, gde je čovek koji je jedan od najspiritualnijih predsednika vlada uopšte, a to je Narendra Modi, čovek koji zna gde je Vivekananda otišao posle smrti. Mnogo toga ima je neki se snima ovo uopšte. Snima se. Alo? Ima neki... Da, snimamo. E, ima neki Indusi, kažu da je on apsolutista težak. Ne čujete te stvari kad kritikujemo to što vi hvalite. Ne. Ne. Dobro. Jel me čujete? Profesore. Ja vas čujem, da. Čujem vas. Znači, ne znam je li snimano uopšte, pa mislim... Snimamo, idemo dalje. Šta je utisak vaši Zagreba? Čekaj, je li snimljeno ovo što je rečeno? Jeste, sve je snimljeno. Idemo. Šta je problem? Idemo, ajde. Idemo dalje. Nije ovaj, nemoguće da je Velimir Abramović. Nemoguće da je Velja Abramović zbunjen. Šta je bilo? Tehnologijom i budućnošću. Ne čujem te, prijatelju, čujem svaku drugu reč, ne čujem te. Pa nije važno što ja pričam. Ne čujem te dobro. Važno je što vi pričate, pričajte vi. Kako je bilo u Zagrebu? Pa dobro. Šta ste radili? U Zagrebu je bilo fantastično, pa sad sam rekao... Bio sam u tajnoj Teslinoj laboratoriji, bio sam i u Tehničkom muzeju Zagreb Nikola Tesla. Tu su vrlo interesantno imali promociju knjiga gospodin iz Slovenije Miran Perhavac,
koji je tvrdio da Tesla nije ni pronašao na izmeničnu struju, a isto tako da je 10 godina posle rentgena poslao svoje fotografije rentgen. Našta je Mario Filippi, a Mario Filippi je bio domoljub, inače ovaj i ranjen na frontu u Vukovaru, tako da nema čovek, mislim, nema ruku, nema nogu. On je objavio vrlo interesantnu knjigu Tesla ispod paučine. Nikola Tesla ispod paučine i suprotstavio se naravno ovom slovenačkom stavu o tome. Ipak bio samo, da kažem, kockar u Mariboru kad je pobegao iz Graca, kad ga nisu razumeli profesor Pešol i ostale kolege iz elektrotehnike. I razgovarao je naravno o svemu sa njim polemički, međutim rekao je nešto što je mene potpuno zapanjilo, da čovek ima isti stav, jer sam video da je njegova knjiga Tesla ispod paučine pre toga bila promovisana u domu biskupske konferencije, Hrvatske biskupske konferencije, znači prošla je neku vrstu katoličke trijaže, je li tačno ili ne. Dakle, šta je on rekao? Dobro, on je rekao da je Tesla Hrvat, ovo ono, to je mene samo nasmejalo, jer mislim se, naši ovi što pričaju da ne treba na evro da se stavi Tesla, to je koješta. Tesla treba da se stavi i na dolar, i na rublju, i na rupiju, i na svaki drugi novac, čak i na albansku leku, i na srpski dinar. Dobro, aj stavljen je na 100 dinara, ali onda Vajfer stavlja na 1000 dinara, pošto on važni, pošto je pravio pivo. U Srbiji je važniji čovek koji pravi pivo nego čovek koji pravi obrtno magnetsko polje, razumeš? To je zbog inflacije. Da je on tada rekao da je Tesla, slušaj, da je Tesla, šta je bilo? Kažem, to je zbog inflacije. Da. Stavljen, kako se zove, Ma da, to je zbog srpske gluposti. Vidi, nego ovako, da ti kažem ja šta je on rekao. On je rekao da je Tesla novi Isus, da je Tesla ravan Isusu Kristu. Hrvatski je Kristu, nije Krstu. Razumeš? A, to je to. Ja sam onda shvatio da treba da priđem čoveku i priđem i pitan ga, pa dobro, rekao Mario, vi ste se borili, vi ste domoljubi, borili ste se za Hrvatsku. I onda ga pogledam i pitam, a čija je sad Hrvatska? I čovek, samo što nije počeo da plače. Pa rekao, nije vaša Hrvatska, nije ni naša Srbija, nemamo mi ništa. Mi jedino što imamo, to su ideje i jedini naš put, rekao, zajednički, ne samo za ceo zapadni Balkan, nego i za istočni, i severni, i južni, i za celu Evropu, i za ceo svet, jeste jedino put u stvari naučne duhovnosti, koji će u jednoga dana toliko unaprediti nauku da će biti u stanju preko transhumanističke medicine da nadomešćuje ono što smo izgubili zbog ljudske gluposti. I tu smo se naravno složili 100 na 100. Nego ima jedan isto inženjer, fantastično, samo kažem, to je mene iznenadilo, jer to je stav jezuita. Pazi, jezuitski stav je da je Tesla u stvari Isus, ono što je bio Isus za ovu raniju civilizaciju, tu humanističku, takozvanu, u kojoj su i krstaški ratovi, ubistvo do ubistva, pa se zvala humanistička, navodno, kakva crna humanistička, kao Isus je patio za celo čovečanstvo, a čovečanstvo ne da nije prestalo da pati, pošto su njega razapeli na krst, nego je nastavljeno to u ogromnim iznosima i čak je patnja povećana. I dobro, cela stvar je u tome da najzad je shvaćeno. A zašto su jezuiti to shvatili? Pa zato što je za jezuite Bog sloboda, što je u stvari glavni njihov, general jezuitskog reda, koji je šef u stvari papi, to je takozvani crni papa. Ima crni papa, ima beli papa, ima crveni papa. Beli papa je Franja, crni papa je jezuitski general, a crveni papa je kardinal koji vodi spoljne poslove i tako dalje. I financije.
spoljni poslovi su naravno financije. Zašto to kažem? Zato što je general ovaj takozvani crni papa, on je poreklom iz Venecuele, general iz Ulickog reda, i on je u stvari marksista-lenjinista, jer Južnom Amerikom vladaju marksisti i jezuiti zajedno. To je suština. I sad su oni u stvari ovladali ovim hedge fondovima, tako da su BlackRock i Vanguard u stvari komunističko-jezuitski fondovi. Spoj jezuita i komunista se desio, i to sam ja sad video, nije mi bilo to jasno, ali sam to shvatio iz, iz govora ovog autora knjige. Razumeo sam da je on prošao obe trijaže, mislim, komunističko nije ni potrebno da prolazi, jer oni imaju male mirovine, mislim. Oni su totalno podcenjeni. Najveći broj samoubistava je među domoljubima, među ovim bivšim borcima u Hrvatskoj. I da kažem da je u stvari sada nivo čitave priče dignut na oblik religioznosti koji će biti jedinstven za globalno čovečanstvo, sve zajedno. Jako vidim Krešimir Mišak napada čovečanstvo. Kako, šta je to čovečanstvo? Ja hoću da učim nešto za čoveka, a čovečanstvo to je, kaže, transljudski neki kolektiv, neki zajednički organizam koji treba u stvari da potčini pojedinca. Međutim, dragi prijatelju, deo svaki je potčinjen celini, jer celina je metafizika za deo. Tu su zakoni koji određuju delove ne samo generički njihovo u univerzumu. Prema tome, nije to ništa sporno, nego je glavno sad pitanje, u stvari, gde mi teslijanci treba geografski da napravimo centar za svetske teslijanske, znači, institucije, to bi bio i univerzitet, i institut, i naravno velika laboratorija dobro opremljena za fiziku etra. Institut je za teoriju etra, a za fiziku etra bi bila etarska laboratorija, elektromagnetska u osnovi, ali u stvari i na izvestan način nuklearna, jer će čestice i svetlost, kao što one i prirodno nastaju. I sad ja tražim tu mogućnost. Shvatio sam da je Srbiji uze Tesla, sad će i da zatvore muzej, pošto rekonstruiše se, to je Vučkodlak objavio, to mu je neko naredio, ne bi se on ni setio tog muzeja, pošto se nije setio posljednjih 30 godina, ali su mu rekli da tu sad mnogo dolazi ljudi, dobro bi bilo da se to rekonstruiše. To je znači zatvara se Teslin muzej u Beogradu na dugi rok. Međutim, suština iza toga je što se Tesla uzima Srbiji, pa naravno, pa ne može. Mislim, totalno su Srbi nedorasli, u stvari niti su u stanju da rukovode Teslinim nasleđem, niti da razvijaju ideje, i ajde što nisu u stanju, nego su, da kažem, i zli, pa to i neće. Akademike pitajte zašto se ne bave Teslom, 153 kretena u akademiji, kretena, najobičnija. I oni se možda tu i tamo neki nije, ali taj što nije najbolje iz akademije, pa da vidimo da nije, znaš, da ne bude član. Ne možeš biti član kretenske ustanove, ona što dobijaš para. Mislim, strašno. Oni ne da se ne bave Teslom, nego oni se ne bave ničim, čoveče. Potpuno nikakvog duhovnog interesa za svoje struke. Ništa. Strogo ništa, ok. I isto tako institut za fiziku. Odeš ti na institut, odnosno tamo u Pregrevici, u Zemunu, ili odeš na fakultet za fiziku, tu etar ne postoji, Tesla uopšte nije naučnik, on je obični pronalazač, kao da je pronašao izgubljeni novčanik u parku, a ne da je otkrivo čovek. Čovek je otkrivo, da kažem, kosmološke zakone i pravio aparate, to znači ima potpuno uspele eksperimente, i to ne jedan, čovječe, nego jedno 700 minimum, od toga 150-200 cirka fundamentalnih za našu civilizaciju. Međutim, oni kažu da on nema veze s naukom.
s naukom ima veze svako ko je pričao nešto što nikad nije dokazano, kao na primjer specijalna teorija relativnosti, nepotrebna potpuno teorija, po koje vreme nije realno uopšte, nego je to iluzija koju mi merimo. Daj, mislim, van pameti, ali dobro. Suština čitave te teslijanske operacije jeste, u ovom trenutku, znači to je duhovna operacija koja traži na sferi, zemlja je sfera, za ovu priliku, a za neku drugu priliku možda bude i kocka, vidjet ćemo, ali trenutno je sfera. E, na toj sferi potrebno je da se i astrološki, i spiritualno, i u pogledu kadrova, i onih dakle, koji će da rade, nađe tačka gde može da se ima teren za gradnju Teslinih institucija za celo čovečanstvo. I naravno, to su jadni Amerikanci mislili, naivni Amerikanci, ovaj Alessio je tamo iz sa Long Islanda i šta ja znam, oni su hteli kao oni sada su kupili tu zemlju, tu je kuća Stanforda Whitea, ona gde je Tesla imao uređaje za rad ove kule Vardenclyffe, i tu će oni sada da, što su kupili tu zemlju, da će da uzmu veliki novac, napravili donatorsku konferenciju, međutim sve je to propalo i do temelja izgorela laboratorija. Znači, i Amerikancima ne daju Teslu, ni Srbiji ne daju Teslu, sve opravdano, pa kome će da daju? Rusi neće da ga uzmu, Rusi bi mogli da ga uzmu, ali neće, jer zna se da prorok ne može biti, da kažem, iz domicilne zemlje. Pošto Rusi smatraju da je Srbija deo Rusije, to je gubernija njihova, i zato su uzeli energetiku. Koja je energija, pa to je osnovno, ko drži energetiku, drži život toga naroda, i prema tome praktično je Srbija preko NIS-a priključena Rusiji direktno, ali Srbi to tako ne shvataju, a Rusi ne primećuju, toliko imaju energije da to malo je što dođe još iz ovih bušotina tamo u Nigeriji i Angoli. To su dve bušotine koje su oni uzeli zajedno sa svim pumpama, sa svim gotovo džabe, ali šta ćemo, takva su vremena bila. I dobro, hoću da kažem da Rusi neće da Tesla bude na njihovoj teritoriji. Zašto? Pa zato što ruska crkva tvrdi da je Tesla satan. Direktno to. Znači, oni apsolutno su protiv inženjeringa. Oni jesu za Teslinog oca, to je bio ozbiljan čovjek. On je samo se molio Bogu, to je naplaćivo koliko može, od tog je živo, ali u redu. Znači, da Tesla, kakav inženjering, luciferijanci, bacao munje, ne znam, osvetljavao ovo, ono, sve čisti Lucifer, i to neće oni da pristanu, ali svetska vlada koja je iznad Rusije, jer pazi, Rusijom se u stvari upravlja iz Amerike, iz američko-ruskog tog ezoterijskog centra koji je u vojsci, odatle se upravlja Rusijom. Ok, međutim, celim svetom se upravlja iz Azije, svetske vlade, gde su uključeni i Rusi, uključeni i Amerikanci, sada i Englezi. Englezi su shvatili da nemaju nivo, pošto je to druidska magija, to je niži oblik, to je prirodna magija, to je ko doktor Faustus i ovo, malo gnomi, malo ovaj, te šumska bića, te patuljci, te snežana, te ovo, te ono, znači to je sve niži nivo. I onda su Englezi to shvatili i stave predsednika vlade Indusa da mogu da se uključe u svetski proces, dakle da se preko Indije uključe u spiritualni projekat svetske vlade koji se zasniva na Tesli. Jer to je jedini spoj, preko Tesle ide sa spiritualnošću, spoj nauke. Znači jedino on ima taj status spiritualnog čoveka i na taj način može to sve da se uveže i sve super. Dakle, ja sam sreo u Hrvatskoj ljude koji to apsolutno shvataju, koji to cene, i evo već ćemo inženjera Šimatovića, koji je sjajan, jedan, on je iz Krapine. Kad inače, Krapina je čuvena po Dragutinu Korjanoviću Krambergeru. To je bio jedan arheolog i antropolog hrvatski koji je otkrio krapinskog čoveka. Tako da oni imaju svoj model, da kažem, pračoveka, i ne zavise od, ne znam, Australopitekusa i ne znam, Homo kinezisa i ovoga i onoga. Ne, Hrvati su autentični. I On je iz Krapine, Ivan Šimatović, napravio je fantastično. On je iz Maxwellove teorije izveo u stvari
Tesline skalarne talase za koje on tvrdi da su nehercijanski talasi o kojima Tesla priča, da nisu hercovi. I on je celu tu matematiku sproveo. Doktor Davor Pavuna, koji je inače fizičar i član jezuitskog reda, on je naravno pogledao tu matematiku i rekao na budućnost. Tako da ćemo Ivana Šimatovića da zovemo na seminar naš ovde za teoriju i fiziku etra na Alfa Beka univerzitetu i da tu ostavom prijatelji Gora Marijana i Ari, pošto ne možemo na drugi način, mi sad ujedinjujemo ideje regiona na nivou Tesline tehnologije i duhovnosti, tu ćemo morati da uključimo Indiju, jer duhovnost na Balkanu je, kao što znamo, u vrlo lošem stanju. Zašto? Pa zbog nacionalizma. Nacionalizam je u stvari pojeo svaki oblik pravog duhovnog interesa i na kraju krajeva srušio suštine crkve. Mislim, i Hrvatske katoličke i Srpske pravoslavne crkve je potpuno uništio nacionalizam, tako da se oni bave u stvari fizičkim planom, bave se imovinom, bave se novcem, bave se istorijskim činjenicama, hermeneutikom istorijskih činjenica, tumače. To je van pameti, pa svako zna da je istorija laž do laži, da je to sve niz zavera u stvari koje su se prikazivale na neki drugi način. Kakva je istorija? Istorija, prvo, prošlost ne postoji. Postoji samo sadašnje vreme, kakva prošlost. Tako da su tim nacionalizmom i pogledom u prošlost oni uspeli u stvari da urade naš posao Teslijanaca, a to je da crkve i, kad kažem, hrišćanske nacionalne crkve apsolutno sruše u istorijsko blato, tako da to sad postaje u stvari finansijsko-politička ustanova koja treba da ide u muzej, da nema tu praktično više nikakve duhovnosti na taj način, ali se sada preko jezuita, koji nisu izgubili, o tome jeste stvar, pazi, nemojte vi Vatikan, katoličku crkvu, to poistovećujete sa jezuitskim redom. Jezuitski red je odabirao samo slobodne ljude, pa to je ceo što sa tom idejom. Druga je sad stvar, šta su oni politički radili, ovo ono, špionirali, nisu špionirali, to potpuno nije bitno. Bitno je da su se bavili generičkom matematikom, znači pokušajem da se matematika fizički interpretira i da su se pored toga bavili naravno filozofijom i to ontologijom, dakle naukom o biću. Moj doprinos je da je vreme u stvari biće i tu sam ja najzad uveo vreme u stvari u filozofiju na taj način što je moguće da se ono matematički interpretira preko tačke i nula i tako dalje. To ćemo da pričamo u subotu kad držim to predavanje. Izvolite, dođite, bit će to jedno jako dobro predavanje. Sada govorit će se samo čista istina, 1, 2, 3, 4. Predavanje, dakle, svest, vreme, beskonačnost. Profesore, ajde da pogledamo sad ovde, bili ste opet zvezda Hrvatske televizije. Ajde da pogledamo to pa da komentarišu. Čak, dobro, imamo sve to, znači Back to USSR je to su Beatlesi, to nije samo Lennon. Dobro. A sad najbolja stvar koju ste ikad čuli, jedan od najvažnijih glazbenika ikad u povijesti, John Lennon, je sin četničkog vojvode Draže Mihajlovića. To naime misle neki Srbi, naš hit dana, ako ne i hit desetljeća. Dugo već ta teorija kola srpskim medijima. Lennonova majka i Mihajlović upoznali su se navodno u Češkoj, odakle je ona porijeklom, a on je došao na špijunski zadatak. Naravno, sve su doznale ustaše, pa su ubili Lennonovu majku, a kasnije su, zar ste sumljali, i Lennona ubile ustaše jer je Dražin sin. Srbi inače Lennonice zovu Dražice, nije valjda slučajno da otac i sin nose isti oblik naočala, a direkt im predlaže da u skandaloz muzej Mihajloviću dodaju jedan kat posvećen njegovom nezakonitom sinu Johnu Lennonu. Evo što o svemu kaže Velimir Abramović, srpski filozof i sveučilišni profesor, inače brat svjetski poznate umjetnice Marine Abramović.
Draža Mihajlović u stvari nije streljan, nego je otišao u Moskvu i da umro 958. I sad pogledajte Johnovu sudbinu, pa to nije sudbina pevača. Sudbina čovjek drugo, pogledajte njegov zadnji intervju koji je totalno politički intervju. I da ne volim slično, znači oblik usta, obrva, naočare koje prate oblik obrva. To nema, ta sličnost je prosto frapantna. Poslednji njegov album, jedan od poslednjih, je Back to USSR. Zašto da se vrati u Rusiju? A da se vrati na grob oca, bre. Eto, profesore, sad, ja nikad nisam čuo da ste vi rekli da su ustaše ubile Lenona ili Dražu ili ne znam koga. To međutim vidi, pošto je Ante Pavelić bio engleski agent, a pošto je John Lennon vratio, kao što znaš i ti, a znaju i oni, a to znaju i ustaše, to je John Lennon je vratio kraljici orden, to znaš, zbog ratova, kao oni prave ratove, pa to njega jako pogađa i nervira i on je kraljici vratio orden, a onda su Yoko Ono i John Lennon pisali pismo Titu da bi mogli da sarađuju na nesvrstanost itd. Mislim, John Lennon se jako duboko bavio politikom. Međutim, ono što je isto interesantno, da je Michael Jackson kupio sva prava Johna Lennona. Čak i ona prava gde je John Lennon radio zajedno sa Beatlesima, to je Back to USSR, na primjer. Povratak u Rusiju. I šta znači taj naslov povratak, kao povratak koga u Rusiju? Dečaka iz Liverpoola, pa oni mogu se vrate u Liverpool, ne mogu se vrate u Rusiju. Mislim, to je tako neke stvari su očigledne. Profesore, aj ponovite. Pazi dalje, čekaj. Šta? Pa to da je Julija u Pragu... Šta da radim? Da ponovite tu priču da je Julija, majka Johna Lennona, zatrudnela u Pragu. Pa gde bi zatrudnela? Sigurno ni u Liverpoolu, kad je 3 meseca ranije donela dete koje nije trebao inkubator. Razumeš? Jer evo šta je, onda se ona udala hitno i onda je se muž razveo zbog toga što je shvatio da nije njegovo dete, da John nije njegovo dete. Onda se ona ponovo udala i taj drugi se preziva Lennon, pa je on priznao Lennona kao ajde dobro u redu i Lennon nosi njegovo prezime, John Mihajlović, ali eto. Ali dobro, pazi dalje, ona, pa ne samo to, nego ona nije uopšte dete Gajla, nego je dete dala sestra. Sestra njena je Gajla dete, mislim Johna. O tome se radi. 958. To kad je umro Draža. Draža je umro 58. i sahranjen je na groblju u Moskvi, o čemu, to je Lazanski saznao, on je to teo da objavi, međutim, sredili su i Lazanskog, tako da ni on nije stigao da to kaže. Zato je likvidiran Lazanski, a direktno, jer to je jedna od najvećih tajni svetskih, jer onda se vidi kako stvari funkcionišu, razumete. Ja mogu da pričam, meni niko ne veruje, mi se pričaju evo šta on priča ludosti, tako da imam tu slobodu, a drugo i svetska vlada me brani, ipak sam član neki tamo. Mislim, i ona u stvari je prelazila ulicu, Julija Lennon je krenula kod sestre, krenula je kod Johna, koji je bio kod njene sestre, i policajac je ubio automobilom. Ne znam da pa to piše svuda, ne, šta je tu neobično. Nju je pregazio auto, policajac koji kao bio neuračunljiv, pa nije ni suđen. A zašto? Iste godine, 58. umire Draža, 58. sređuje Juliju da ne bude ovoga i onoga. I to su Johnu očigledno rekli. Sad, komu je rekao? Verovatno Muhariši, ovi što malo više znaju, ovi iz Indije. Pa se on prvo naljutio, pa pobego tamo od Muhariši, a međutim posle sazna da to nije baš tako bez veze. Međutim, pazi ovo, to je linija koju je produžio Michael Jackson. Tu je suština. Michael Jackson kupuje prava Johna Lennona. Iz kog razloga to nikad ne objašnjava. Šta će njemu prava Johna Lennona, pa on je koji on, ako ne i već. I isto završava Michael Jackson. Pa likvidiraju i Michael Jackson. I on se suprostavlja u stvari tom tajnom centru koji smatra
A to su nasledili od ruske aristokratije, ali isto tako i od kineskih careva i indijskih maharadža i od turskih sultana. Svi su oni smatrali da ljudi kao što su recimo muzičari, umetnici uopšte, da su to obični zabavljači, da je vlast daleko iznad toga, on možda ubije umetnika, umetnik njega ne sme ni da pogleda krivo, a kamoli. I tako da su ovaj, oni njih tretirali kao potrošnu robu. A Rusi su se ne ubijali pesnika, gospode Bože. Pa, valjda nijedan pesnik, malte ne, nije završio ovaj prirodnom smrću. Prvo Puškin, pa posle toga Gribojedov, isto likvidiran, koji je pisao Nevolja zbog pameti, čuvena drama i tako, pesnik, likvidiran u Iranu, pa onda na Kavkazu Ljermontov, pa onda posle ovi moderni koji su bili Jesenjin, pa Majakovski, pa to sve pobijeno, čovječ, pa ovaj kako se zove Aleksandar Blok, njega nisu ubili, nego su ga pustili, dobro, on se bio razbolio od tuberkuloze, ali nisu hteli da mu nabave penicilin i to je bio kraj. Mislim, i tako, to je to bilo. Upalu pluća je dobio neku tešku. Zašto? To sam već objašnjavao. Napisao je poemu 12 storica. Znaš šta je poema 12 storica? NKVD, kad išao da hapsi, oni su uvek imali patrole od 12 ljudi, a 13, znači Isus Hristos, 12 apostola, a 13 Isus Hristos je bio komandant patrole. I ovaj onda Aleksandar Blok napiše to, ej, to mu bude smrtna kazna. Jer ovi su smatrali, kako bi rekao ruski upravljači, da su pesnici opasni, jer umetnost je jača od stvarnosti i može direktno onu suštinu vlasti da ispolji na pozornici, u knjizi, u vibraciji pesme. I onda šta je to? To onda gotovo. To je isto kao da osvetliš vampira, on gubi moć. Tako da su se oni jako bojali u stvari književnika i pesnika. Jako su se bojali, pa mislim čak i Tolstoja su sredili, koji je ipak bio i grof i ovo i ono, ali šic je bilo. Jer Tolstoj u stvari kad je shvatio da hoće da ga likvidiraju, on je počeo da beži. A počeo je da beži od kuće, zato je umro na železničkoj stanici. Kaže, pozlilo mu u vozu pa su ga tu stavili, a posle je dva meseca je oživeo, pa šta mu je pozlilo u vozu toliko da nije mogao još dva meseca da otputuje. On je krenuo inače da beži u Evropu, računajući tamo će nešto, jer stvarno ne može se reći da, koliko ja znam, ni Francuzi, a ni Englezi nisu ubijali pesnike, ja stvarno ne znam za primjer. Jesu recimo Dylan Thomas umro od alkohola, ovo ono, ne znam, to da, ili Artur Rembo, na primjer, on je umro, ne znam, valjda od šećera, on je na kraju završio kao francuski trgovac oružjem na Kipru i tako dalje, ali nije ono bila direktna likvidacija. U Rusiji pesnici svirali, sada više poezija nema tu ulogu, pa se to više ne radi, sada ostaje ova takozvana fantastična poetska filozofija, tako da čovjek koji je u stvari na nišanu, ali ako se bavite politikom, vi ste donekle zaštićeni, ako se vidim uopšte ne bavite politikom, nego ste stvarno umetnik koji ispoljava suštinu upravljanja nekim narodom putem prirodnih zakona i to stavite u poeziju, to je onda smrtna kazna neminovna. Tako da ovaj Dugin, koji u stvari je jedna budala, mislim, on je prava budala, ovaj Dugin, on u stvari on u stvari je zaštićen. Znaš, ali ne dopušta se da filozof koji je, na primjer, šta ja znam, u stvari za ruskog Ibermenša, on nije za svečoveka Dostojevskog. Jer svečovek Dostojevskog, on pobeđuje ljubavlju. A Ibermenš pobeđuje višim moralom, to je u stvari ničejanska, dobro, jeste Niče lužički Srbin, ajde, može i to, kao i Bismarck ostao, to je sve taj srpski deo Nemačke, severni, ali ne može, ne može on da predstavlja, da kažem, rusko biće. Tako da kad Ibermenš je militanta, tu je problem. Tako je shvaćeno u Nemačkoj, tako je Ničevo delo shvaćeno. I onda je, recimo, Ničeova sestra, ona je napravila onu čuvenu knjigu, to je kompendijum u stvari raznih članaka ovoga nesretnog Ničea, Der Wille zur Macht, volja za moć, pa to je jedna debela knjiga i tako dalje. I onda kad je umrla Ničeova sestra, tako je bio na sahrani, Hitler,
Znaš kako se poklonio pred Kovčegom i td. Jer on je čitao Nietzschea. To sve priča zbog Dugina. I Dugin u stvari sebi dopušta da sve čoveka Dostojevskog koji je ljubav, da svede na Ibermenša, u stvari Nemačko koji je militantan, i onda naravno, pošto čerka sluša oca, sirota čerka je u stvari bila vojni novinar i mislim totalno imala, a opet ima tu očevu auru, pa dakle ima dosta jako dejstvo, i ona sirotica u stvari ispala je žrtva. Jer ne sme, to samo se oceku ti militantni pipci, a ostavi se Dugoristan još neko vreme. Ali neće ni to trajati. Dobro, profesor, možete da prokomentate. Jer osnovno je u stvari, pazi, imate dve koncepcije koje su istina, to je jedna filozofska koncepcija. Da. Možete da prokomentarišete ovaj video koji je postao viralan sa ove hrvatske televizije. Kako vi gledate na to, na taj kontekst, kako su vas predstavili? Čekaj, šta ima da... Man, to je simpatično, pa ja volim kad se ljudi zavitlavaju, meni je to fin. Mislim, i gledano s njihovog stanovišta se ja zavitlavam, a gledano s mog stanovišta zavitlavaju se oni, veselimo se zajedno, nikakav problem. Samo da znate šta je problem iza cele stvari, što je to istina. Mislim, čista istina. Pa Cambridge je uradio, čekaj, nisu Englezi od juče. Cambridge je uradio analizu DNK. Pošto imate koliko hoćete ovih Dražinih rođaka, isto tako imate i Lennonovih, mislim, dece ovoga. Znači, oni su uradili protokole DNK, oni se, mislim da je 88, skoro 90% su poklapanja, tako da nema nikakve sumnje da je Lennon Dražin sin. Nije to nikakav vic, nego oni misle da je to vic. Zato što ne znaju. To nije šala. Jer bi mogla jedna soba da bude u tom Dražinom muzeju Lennonova soba? Da je bi mogla ona ironično... Naravno, ono što je sigurno, to je... A vidi, prijatelju, ono što znamo 100%, to je da Draža nije Lennonov sin. Jer po retrokauzalnom odnosu, i to bi moglo biti, ako bi prihvatili teoriju relativnosti, gde posledica može da prethodi uzroku, onda sve može. Ali mi se držimo klasične epistemologije, tako da ipak ostajemo na tom stanovištu. A mislim, da Lennon dobije sobu pored Draže, pa to ništa normalnije, ništa logičnije. Jer ko je, izvini, a ko je pravio taj Dražin spomenik? Mali se to. Ko je pravio spomenik Milošević? Da, isti čovjek je pravio. U Moskvi, koji je otišao sa onim... Sa onim ovim odukam. U ruci, predvijek. Problem. A inače on se predstavlja kao agent KGB-a visok. I svi ga uvažavaju. Zovu ga na televiziju da komentiše kao stručnjak. Ima tamo stalno na televiziji. Malo nam je problem sa tonom, profesora, ali dobro, prevazići ćemo to zanimljivošću vaših pogleda na svet. Šta bi mogli sada da pričamo? Evo, završili smo to u Hrvatskoj. Ajde da kažete na kraju čija je Hrvatska. Pa zna se čija je. Ona je ruska i engleska, samo nije Hrvatska. Pa Plenković je, to sam već rekao, ruski agent, a ovaj je engleski agent, ovaj Milanović. I oni dele u stvari Hrvatska. Pa znaš ko je to rekao Agrokom? Pa on koji se borio, vidi, Tuđman je bio dobar sa ocem Ivice Todorića. I onda su oni napravili zaveru, siroti Tuđman i otac,
da naprave jednu hrvatsku firmu, da to bude čisto hrvatsko i pre svega Slavonija, poljoprivreda, imaju turizam, hajmo da pravimo nešto svoje. I onda u stvari kako se dalje odvijao ovaj istorijski tok, mislim otac umro, Tuđmana, ovaj, njemu su indukovali rak, njega su ubili Tuđmana, a onda Ivica Todorić još gurao neko vreme na bazi korupcije, potplaćivo sve redom i onda su se Rusi i Englezi udružili i srušili tu jedinu hrvatsku firmu koja je imala neki zaista ovaj veliki, kako bi rekao, veliku perspektivu. Znaš, i onda ima, kaže Ivica Todorić, pa ne, evo to bi isto trebalo, imaš taj mislim, TikTok. Kaže, molim vas, priča novinaru, kaže, mene zove tužiteljka i kaže, evo morate vi da sada, pošto je to naređenje iz Brisela, da odete i privatno da kod notara, to je bilježnik, javni bilježnik na hrvatskom, da kod notara potpišete svoju imovinu Rusima. Pazi, iz Brisela se sad u toku rata ukrajinskog se traži da se potpiše Rusima. Znači, radi sve fantastično, tako da, čija je Hrvatska, ja odgovaram, a čija je Srbija? Čija je Srbija? Pa isto čija je i Hrvatska. Ne, nema tu. Ne, nema tu ovaj... Jedino je slobodna Crna Gora, zato što su oni iracionalni i tu ne pomaže ništa, ni vojska, ni ekonomija, ništa, oni su iznad toga. To je metafizička sloboda crnogorskog ludila. Znaš šta kažu za Crnogorce? Kažu depresivni optimizam Crnogoraca. To ima čovjek knjigu, napravio studiju. Jer mozak Crnogoraca je nešto topli. To se smatra da je u pitanju, da kažem, endemski encefaliti. Znači oni imaju za dva stepena topli mozak od ostatka stanovništva. A to je zato što je to najstariji narod. Ovaj deo Katunska Nahija, ovde oko Cetinje, to je, oni su se sačuvali iz doba lepensko-vinčanske kulture. Na njih nisu posle uticali ni Turci, niko. Niko nikad nije osvojio taj deo. Odatle je, da kažem, i familija Abramović i pleme Bjelica i ostalo. Dakle, taj deo zapravo je najstariji deo ne samo, da kažem, Balkana, nego Evrope. Tu je sačuvan jedan viši stepen odnosa sa kosmičkim silama. Zato i Njegoš odatle. Podakle je Njegoš? To kad odeš iz Cetinja malo na Lovćen, tu su Njeguši. To je taj specijalni, u stvari, jedan moždani splen koji se prenosi praktično preko genetike, ali ne preko epigenetike, nego preko genetike same duše, odmah tokom oplođenja. I to je nešto što ja kad sam sad išao na urgentni centar i to, pa su mislili, pošto imao sam tu anti, ja sam sam sebe napao, to je autoimuna bolest. Počeo sam da mrzim sebe. Zašto? Zato sam pokušao da pomogne srpskom narodu i onda me klepio Bog, kaže, ne može, to je protiv moje volje. I ja onda šta ću, odustanem, ali sam išao na urgentni, tamo sam merio razne stvari. I oni kažu, pa vaš mozak, kaže, nešto tu nije u redu, da li imate temperaturu, mere pod pazuhom, nema ništa, temperature nema, ali mozak dva stepena više, 38,5, stalno. Tako radi na jednom višem, znate, na jednom, e sad, naravno, desi se, recimo, ali to se desi kod ovih koji pretereju u razmišljanju ili pogrešno razmišljaju, da dođe do encefalomalacije, do razmekšanja mozga. Znaš kome se to desilo? To se desilo Maestro i Margarita. Ko je pisao Maestro i Margarita? Da je u stvari na kraju otkriveno da mu je skuvan mozak. E, hteo sam, profesore... Lično Bulgakov, lično. Znaš šta je još Bulgakov pisao? Bela garda, roman o Kijevu, to je počeo rat. Rusi snime Belu gardu, to je cela serija bila. Tačno, imaš rat, ceo su snimili unapred. I onda postave glumca da vodi rat Zelenskog. Ma mislim, genijal. A pre toga Rusi snimaju i seriju sa Zelenskom, da bude predsednik Ukrajine. A znaš zašto to tako rade?
Zato što vide kako radi Hollywood. U Hollywoodu se prvo snimi film, a onda američka politika to sledi. Imao si recimo Pustinski lav, kad su obarali Šahin Šaha, ovoga iranskog Rezu Pahlavija, snimljen je film Pustinski lav, tu je igrao ovaj, nije Steve McQueen, nego onaj drugi, Anthony Quinn. Anthony Quinn je igrao, i to vidiš tačno, znaš, ko je, a koga je igrao? Pa Homeinija, razumiješ, naravno. Jer znaš šta, Homeini je 12 imam, znaš šta je 12 imam? On je otišao u pustinju, još u doba Muhameda i sad čeka se da se on vrati. Kad se on vrati, to je kao da se Isus vratio drugi put. To je ta ideja šiitska, jer je šita, šita ovaj, islamski. I to je to. Tako da su oni onda rekli, pa zašto to mi da ne uradimo s Ukrajinom? Oni onako je treba da igraju zapadnu silu, kao glume zapad Ukrajinci, jer su oni kao nacisti, pa sad napadaju kao Ruse, a ovi se kao brane od njih jadni i onda moraju da Ukrajinu oslobađaju od Ukrajinaca. To je osnovna ideja. I onda su, mislim, dobre Ukrajinci od loših Ukrajinaca. Ajde da preciziram. I onda su zato našli ovog glumca. Glumca, čoveče, da odglumi rat i sve. Nema veze što ljudi ginu. Pa vidi, umiru glumci kad nisu u ratu. Bude u pozorištu 40 godina, pa u penziju, pa umre, mislim. Tako da smrt je nezavisna u stvari od pozorišta. To treba ljudi da znaju. Ali pozorište može da razigra smrt fantastično u obliku politike u koju se veruje kao da je prava. Ljudska glupost je beskonačna. Što kaže ovaj, to je Vesko Savić, čuveni Vesko Savić, to je jedan od ovih nekoliko psihijatara koji su, da kažem, vodili srpski narod. To je jedan je Veselin Savić, on je bio NKVD, i on je našao Luka Drašković, evo, to su sve njegovi, ali je napisao predgovor za kremansko proročanstvo koje je frizirano, tako da se pojavi Koštunica, to kasnije dodato. U njegovo vreme je to bio prvo izdanje, tu nije bilo još Koštunice, to je posle dodao Lečić, onaj što su ga optužili lažno za silovanje, zato što je pokušao da napravi drugu demokratsku stranku, pa su ga uništili kao glumca. Pa onda Mira Karanović kaže, on ne može da igra više u jugodramskom, takav sileđija jedan, zamisli, pa izbace čoveka s posla. On više nije, mislim, strašno. I ovaj Vesko Savić napiše taj predgovor u kome piše, to je kraj, glupak je neuništiv, tačka, misleći naravno na Srbe, na koga drugog. Drugi posle je bio, drugi neuropsihijatar je Karadžić, ovaj što je vodio. Sad je Dodig, u stvari, Dodig iz igrama, ali dobro, on navlači u stvari NATO da uništi Republiku Srpsku. Dodig je stvarno, mislim, a misli da će da ga ostave na miru sa parama. Nisam siguran, vidjet ćemo sve to. I ovaj, i on, pa onda ovaj, kako se zove, Vladeta Jerotić, koji je za ekumenizam i šta ja znam, koji je u stvari misionar katoličke ovaj crkve, pa onda i ova Rašković, neuropsihijatar koji je radio sa Srbima u Krajini, pa ih je sve istero iz Krajine, proglasio lažnu državu, napustio inauguralnu sednicu Hrvatskog sabora sa 18 izabranih ovaj saborskih zastupnika, on izlazi iz toga i uništio potpuno, to su sve radili neuropsihijatri. I ovaj poslednji neuropsihijatar nije uspeo da završi medicinu, nego samo psihologiju. Neuropsihijatar završi opštu medicinu, pa specijalizuje neuropsihijatriju. A Tadić je samo završio psihologiju. Eto, bio je on predsednik 8 godina. E, sad su došli ekonomisti. Pravnici su bili za vreme rata. Ko je bio za vreme rata? Pravnik Milošević, pravnik Šešelj. Oni su vodili glavni rat. A sada dolaze ovi koji su plagirali doktorate. Zašto? Pa zato što znaju samo da se zadužuju. To je ministar ovaj, Siniša Mali, on je ministar, ovaj, kažu, fantastičan ministar. Prodao celu zemlju, bud zašto, čovječ. I sad on je ministar. Ja tebi prodam vrednost od 3 milijarde za milijardu. Pa daćeš mi 1.200.000, častit ćeš me. Je. Neverovatno šta oni... I to se zove ekonomija, znaš. Da. Tako da, ovaj... Evo sam sad je... Da vam kažem, sad je ovaj, u toku u stvari rasrbljava kod odaske. Ali dobro, meni to ništa ne smeta, jer mi idemo na svetsku vlast. Hrišćanci uzimaju vlast u globalnom društvu. Meni Srbija više i ne treba. Profesore, hteo sam da vam kažem kad je reč o tom rasrbljavanju.
narod već odlazi sa Kosova, naš. I ovaj, da. Imam sad primer jedan sa jednom porodicom koja je u velikom luku zaobišla Srbiju i otišla u Banja Luku sa Kosova. Znači, odlaze i izbegavaju Srbiju jer ih je Srbija izdala. I ovaj, mali svet iz Kanade je ovaj, obezbedio jednu stipendiju za jedno dete iz te porodice koja je pobegla u Banja Luku. Eto, to sam hteo da vam kažem, da je, ne znam da li je masovna pojava, ali ima nekoliko slučajeva ovaj, da se to... Sjajno. A kad je reč o rasobljavanju, kako pa, vi vidite? Kako bih rekao, Bosna će biti... Evo kako vidim, gledaj ovako. Prvo, sve države gde narod ne pokriva teritoriju su rastavljene. To je Sovjetski savez, nema sovjetskog naroda, to je Jugoslavija, nema jugoslovenskog naroda, to je Ukrajina, nema ukrajinskog naroda, to je Čehoslovačka, nema čehoslovačkog naroda, to je Amerika, evo odvaja se Teksas, nema američkog naroda, to će biti i Kanada, odvojit će se Kvebek, to je ovaj, nema ni kanadskog naroda. E sad, ja sam naivno mislio da pošto je Bosna neki ostatak Jugoslavije, da će na kraju da rastavi i Bosnu. Međutim, posle sastanka kad sam bio u Uzbekistanu na ovom sastanku svetske vlade, da u stvari postoji bošnjački narod. To mi je bilo novo, pravo da ti kažem. Kako kažem, postoje bošnjački narod? Kad meni ovaj derviš, Boga Edin, tresne, razumeš, knjigu na sto, pogledam ja šta je doktorat Ive Andrića u Beču. Andrić, to on je završio juristeraj, to jest prava na Bečkom univerzitetu, ali šta je tu karakteristično? To je u stvari njegov diplomski. Ti si bio doktor juris, doktor prava kad diplomiraš prava. I o čemu je taj doktorat, prijatelju? Andrić je doktorirao na sledećoj temi. Duhovna posebnost Bosne i Hercegovine. To je to. Znači, oni smatraju da postoji bošnjački narod. To je stav svetske vlade. Prema tome nema rastavljanja Bosne. Nema ni govora o tome. Ne dolazi, da kažem, u ovoj fazi. Posle će se ukinuti sve granice svih država, ali to je kasnije. Sada, u ovom trenutku, apsolutno ovaj, Bosna ostaje ovaj, celovita, jer bošnjački narod treba da prevlada. E sa šta je bošnjački narod? Pa to su Bogumili, to su Nazareni, to su u stvari Zoroastrijanci. A šta su Zoroastrijanci? Mahur Mazda, Abraksas, Bog sa dva lica. Zašto? Zato... To je stav u stvari dualista koji smatraju da postoji dobri bog i zli bog. Njihov stav je sledeći, a to je da doktrina jednog boga ne može da objasni zlo u svetu. To je to, znači mora da postoji još neka sila, ali ta sila nije podređena dobrom bogu, nego je barabar, nego je u stvari... izjednačena i zato dobri bog ne može da pobedi zlo, nego se smenjuju malo zlo, malo dobro. To je u stvari mazdeizam, jer je zoroastrijska religija, o čemu je u ostalom pisao Alzo Sprache Zaratustra, tako govori Zaratustra, Friedrich Nietzsche pomenuti. To sve pričam zato što se odjednom ispostavilo da postoji bošnjački narod. Ako postoji bošnjački narod, onda postoji teritorija za bošnjački narod, a to je Bosna i prema tome ostaje kao država. I sad šta, setim se ja, 1963. ili možda druge, je bila velika izložba u Parizu, čiji komesar je bio Miroslav Krleža, hrvatski domoljub, Miroslav Krleža. E, on je u centar parijski izložbesno ovaj preko svojih ruskih veza i ovoga i onoga bio obavešten da je u suštini bošnjački narod taj koji ima posebnost, duhovnu posebnost. Prema tome to će biti bogumilska država, to je suština stvar. Neće biti ni katolička, hrišćanska, kako misli onaj nesretni Čović ili kako, znaš, niti ovo što Dodi gura, to je neka
rusko-pravoslavna hrišćanska, neće ništa od toga, neće biti ni islam, ni muslimanska, nego će se praviti bošnjačka. E sad, ja pitam, a ko to u stvari gura? Pa Semir Osmanagić. Ko gura? Pa vidiš da mu ne može ništa, ni Međugorje Hrvatsko, ni ovi muslimani koji oči bi mu iskopali. Ne može to ništa, dragi moj. Nego on, zašto? Pa zato što je on iz Hjustona. To je to. Tako da 100% za Semira. Kaže Semir, pa šta je, vi ste tu tek, kakvi hrišćani, to je juče, tako reći, i ne znam, islam to je još mlađe nego ljudi, bre, ovde 20.000 godina, pogledaj kad uđeš u tunele Ravne, to je sve betonirano. Ko je znao za beton, bre, u to doba? To je to. Kažu da je to fantastično. Oni u stvari jedini, da kažem, hiljadu najboljih. Kažu da je vojska to kopala te tunele da bi sklonila. Ne. To je sad druga priča. Pitaćemo ga sledeći put. Dobro, aj sad da samo da kažem nešto, da je počeo da izlazi ovaj... Ne. Pre 20.000 godina isto bilo vojska. Da. Ništa, evo, počeo da izlazi newsletter, ko je zainteresovan može da se prijavi, da pošalje e-mail, pa da ovo dobija na e-mail. A mi trebamo da spomenemo ovde šta se dešava, da kažem da u ovom prvom ima da je litijum izgubio budućnost po Dobrili Gajić iz Čikaga, koja govori o velikim, velikim fabrikama koje se prave ovih... na bazi torijuma, ja znam, drugih minerala, i da 1 gram torijuma zamenjuje 28.000 litara benzina kao gorivo, tako da je litijum sa svojom prljavom tehnologijom postao besmislen i tako. I ima puno zanimljivih vesti u tom newsletteru, znači ko hoće neka se prijavi za newsletter. A sada sam hteo da vas pitam, javili su se ovi iz kabineta Bogoljuba Karića, pa bi ja hteo da vam pustim nešto od Bogoljuba, da čujem. 21. vek. Da, radim. Ljudi su takvi za vlast bi ubili, oteli, napravili sve i svašta. Da je to neviđeno. I to su demokrate. To je neviđeno koja je to banda obična, koja laže narod. Važno je da smo mi izdržali. Samo da će Bog da bude. Izdržali smo, to je tačno. Oštetili su nam žestoko. Da. Ubili su nam oca. To je sve to muka. Sretu se razbole od toga samo. Kako ne? On je čovjek koji ne može podnese nepravdu. Dobra je duša. Ne može podnese nepravdu. Cijelo životu čini dobra dela. Jeste. Šta ja ti kažem, velika muka, ali hvala velikom patrijarhu Alekseju, patrijarhu Kirilu, hvala Bogu, hvala predsjedniku Putinu, svim tim ljudima, i Lukašenku, predsjedniku Belorusije, Kazahstana, Ukrajine, sve sto ljudi koji su nama ogromno pomogli, primili nas najsrdačnije, najlepše, celu porodicu, ponudili državljanstva, pasoše od Ukrajine, Kazahstana, Rusije, Gruzije, sve. Tako da je to prosto nevjerovatno. Ja sam ušao sa pasošem, ne znam ni ja s kojim, pošto ja imam 10 pasoša. Ja sam državljanin Amerike, Rusije, Ukrajine, Venecuele, Bože moj, koji sam sve pasoš dobio, počasne Iraka, predsjednika Iraka sam dobio, Turske, sve sam postao, samo ne Srbi. Sve su mi dali osim Srbi. Jedino nemam srpska državljanstva, ne daju mi. Ne daju, nepravda neviđena. E zato ne može takva vlast da vlada nikada. Bila ona ili ova ili buduća. Nijedna vlast vladati ne može koja pravi nepravdu. Nijedna. Je li moguće da Bogoljub Karić nema srpsko državljanstvo? Kako je to moguće? Profesore? Ne znam,
Mislim da možda umeđu vremenu i dobio, to je stari snimak. Ovo je, da, ovo je... Ne znam to. Jedan... Ne godine, mogu da, da kažem. Mada srpsko državljanstvo, vidi, neće uskoro imati niko. Tako da on je možda tu samo sa, da kažem, korak u budućnost. Kako bre srpsko državljanstvo, evo Srbi sa Kosova uzimaju pasoše da mogu da putuju ko ljudi po Evropi. Nema tu. Jer vidi, Srbija će biti izbačena iz Ujedinjenih nacija. Ljudi nisu svesni uopšte šta se dešava. Ja vidim to. Nema to. Tako da, evo, nek spremaju ljudi pitanja za Bogoljuba, on hoće da odgovori na ona najstrašnija pitanja. Da li je, ne znam, od Miloševića uzeo ovaj, kako se zove, zajam za Srbiju, kako je zaradio drugu i treću milijardu, sve će to da odgovori. E, to je u stvari, eto, prilika za sve da postave sve što nisu znali da saznaju direktno od čoveka, jer ja mislim da su glavne sankcije protiv njega u stvari zato što je on hteo da uradi nešto dobro za Srbiju. Da je to suština sukoba svetske kako bih rekao, kolektivnog zapada koji izvršava, da kažem, aristokratsku volju Azije, da je to sukob. Jer ne može ovde ništa, vi ako ste nešto da uradite dobro za Srbiju, svi se bune, uključujući i same Srbi. Znači, to je do te mere je autonomizovan taj destruktivni odnos samih Srba prema... To je pod jedan, a drugo, postoji jedan strašan u svetu otpor prema tome da Srbi ovde na ovom terenu budu ono što oni žele, a to je dominantna sila na Balkanu koja određuje odnose. Međutim, ne da nisu dominantna sila, nego kompletna srpska politika je u stvari kontraproduktivna u odnosu na tu dominaciju. Tako da, koliko vidim, nema tog srpskog sveta. Bosna će ostati cela, Kosovo je praktično uzeto, Makedoniji je predata pravoslavna crkva, Kosovu će biti isto predata pravoslavna crkva. Kraj je u pitanju, znaš, mislim, kraj, rasrbljavanje je onako uzelo maha. Jedini izlaz za Srbe jeste da se internacionalno postave na jedan viši nivo, ali to naši ljudi ne znaju. Zato što su sve institucije antisrpske. Recimo, Ministarstvo inostranih poslova Ivice Dačića direktno radi protiv Srbije, ali najdirektnije. Šta radi? Po svim pitanjima. Proglasi Tesla ambasadore. Pa to je, to samo kreten može da... Čekaj, bre, samo kreten može da govori, da spoji Teslu i ambasadore. Te dve reči da spoji, pa to je smešno. I onda dele to pasoše, stampali pasoše, Tesla ambasadori, delili Amerikancima, kroz 10 dana izgorela laboratorija u Americi. Oni ne znaju, Bože me oprosti, ni šta rade, što rekao Isus Hristos, kad je gledao isto takve. Jer, molim te, ima Tesla ambasadori, Tesla bankari, slušaj, postojala je banka Nikola Tesla u Zagrebu, to sam zaboravio, koja vodi onaj Pupovac i to je prebačen novac iz Vojvodine. Bio je ovaj, kako se zove, što je posle, onaj iz Vojvodine predsednik vlade, bio je predsednik Demokratske stranke u stečaju. Molim te lepo, oni su prebacili pare u Zagreb, to je sve pokradeno, banka je samo nestala. Srpske pare, kao da se naš, zašto to znam? Zato što su ovi iz udruge Nikola Tesla, geni za budućnost, jao, ima Tesla banka, fantastično. Znači, nema problema da se plati voda, struje, ne znam, 200-300 evra mesečno, 400. Koliko su ti troškovi za udrugu? Mislim, ja, oni otišli tamo, ma kakvi, niko nije teo ništa da razgovara, prebačeno je 2-3 miliona evra, to je odjednom sve nestalo. Posle Josipović, u stvari, zavitlavo Pupovca, Josipović, bivši predsjednik Hrvatske, to je bila polemika u odnosu na Pupovca koji se obogatio. Mislim, krađa na sve strane, to je Srbi sami od sebe kradu. To je fantastično. I o tome se radi. Eto, to je pa Tesla ambasadori, to je Dačić Tesla, Tesla bankari, to je Pupovac i ma jao, kako se zove onaj tip iz Vojvodine. I to su oni pokrali, razumeš, to on je bio demokrata sa Tadićem.
I oni su to jednostavno maznuli, taj novac. I sad ovaj, šta da kažem, ima Tesla bankari, ima Tesla ovaj, ambasadori, a nema Tesla naučnici. Niko se nije setio da bi možda mogli neki da to promoviš. Tesla naučnici koji se bavili etrom. Ne, to nije palo Srbima na pamet uopšte. To ćemo mi. Mislim, Srbima govorimo o institucijama, ali govorim i o velikom procesu. Pa na nama je. Pa da, ali znaš, palo na pamet. Palo na pamet Indije. Znači, Indija, bre, oni znaju ko je Tesla, naši pojma nemaju, a ovaj, Hrvati se prave da znaju. Oni figiraju to kao Tesla, on je veliki sve, ali ništa nema konkretno da se radi. Međutim, govorimo o institucijama. Ali kada dođete, dragi moji, uprite da funkcioniše u stvari teslijanska ideja preko zdravog, pravog interesa za naučnu duhovnost pojedinaca koji su inspirisani tim idejama i koji to realizuju. Ja video generator slobodne energije 1, generator slobodne energije 2, baterija koja može da radi večno niščega i takođe hologram urađen bez lasera gde možete da ispitujete svoje pravo ja. Hologram bez lasera, samo u stvari, u zlatnom preseku uvijenog takozvanog hipomagnetičnog lima. To je Kozirevljevo ogledalo, ali je jako unapređeno. Unapređeno je, baš zaista unapređeno. I prema tome vi vidite da postoje ljudi koji se u stvari bave pravom naukom. A prava nauka, to je nauka o etru. E, to je pravda, ovo drugo su sve, da kažem, univerzitetske priče za polaganje ispita ili za uzimanje ogromnih para. To mislim na CERN, mislim na sve ove nuklearne elektrane koji svi obećavaju fuziju, a bez ikakve ideje kako da dobiju fuziju kao izvor energije. Dobiju oni fuziju, nije to problem, ali kako dalje? Znači, ima ovaj. Jer, na primer, šta je interesantno, ja dugo sam tražio vezu između apsolutne nule i vremena. I onda vidim Boyle Mariotov zakon, da u stvari imaš konstantan proizvod pritiska i zapreme. A pritisak je u stvari ekvivalent temperature. Što znači da ti za nulu zapremine, znači kad nestane materija, nestane u stvari i temperatura i pritisak, nema više ničega. A šta je nula zapremine? To je čisto vreme, to je tačka geometrijska, bezdimenzionalni prostor, a bezdimenzionalni prostor i nije prostor. Tako da sam sad povezao sve i sad prelazimo na eksperimente. Samo je pitanje gde ćemo to da radimo. Ja mislim da je najbolje Severna Indija. Severna Indija, to je fantazija. Tu su Himalaji, tu lame dolaze, dobar dan, samo da vam kažem šta sam sada čuo od Bude, od Isusa, od već koje, od iz velikog belog bratstva, prenesu ti poruku, radiš serbez, ima i crteža, dobit ćemo i šeme, znaš sve. Eto. Jer oni nisu zainteresovani za realizaciju, jer vidi, stvarno religiozni budisti, hinduisti, oni su zadovoljni time što je realizovan sam kosmos, sam univerzum, sam svet. Nije potrebno da ga mi dalje kopiramo, jer je on već sam po sebi savršen. Ali zapadna nauka, ona hoće da nađe izlaz iz patnje. Tu je sad budizam malo sekta u odnosu na hinduizam, jer izlaz iz patnje mora da se nađe preko čega? Pa preko fizičke besmrtnosti, znači da se opravlja telo tako da ne muči dušu, koja je u zatvoru tela. Jeste smrt prirodni način oslobađanja duše iz tela, ali treba doći do smrti, ima tu svega i svačega, počev od kijavice, pa da ne kažem šta se sve u stvari na ljudima odigrava, a da nije prijatno. E, mi sada ulazimo u fazu kada će naučna duhovnost, znači ne duhovna nauka u smislu da nas lažu sveštenici šta kaže Bog, pa zato da moramo da slušamo, a da oni nikad ništa nisu uradili da čoveku bude bolje. Apsolutno ništa. Pa zamisli, nikad, šta su oni, da kažem, pronašli nešto, da ne moraju ljudi da se muče. Ne, oni samo kažu Bog i samo uzimaju to što mogu da uzmu. Dakle, ispada u stvari da je sveštenstvo maksimalno materijalno opredeljeno.
To je strašno. Pa ima, postoji jedan deo monaštva, ali monaštvo u stvari nije, ovaj, ne utiče na crkvu. Ono nije u stvari osovina crkve. Osovina crkve su, je crkvena hijerarhija, a to su u stvari funkcioneri. To su kardinali, to su vladike, to su pape, to su patrijarsi, to su arhimandriti, to su parosi, ovi, oni, župnici, koji god. Ali u stvari šta je pravi odnos religioznog čoveka prema svetu, pa pravi odnos prema svetu jeste da ti u stvari predstavljaš crkvu svoje duše i svoga duha. To jeste rečeno u isihazmu pravoslavnom, ali ko je to postigo, da znamo da uopšte postoji. Jer ti ljudi koji to postigli, oni su potpuno anonimni za čovečanstvo, oni nemaju potrebu da drže propovedi, da pišu knjige, da oblače razne mantije, sasvim nešto drugo. Teslijanci, dakle, teže ka tome, sa poniznošću, da mi našim umom shvatimo Božje delo i na taj način, dakle, imamo i fizičku teoriju duše, što da ne, i s time zapravo da se poistovetimo sa onim što su kosmološki zakoni Boga i što je u stvari njegova najviša egzistencija, koja je našem umu neshvatljiva preko pojma beskonačnog i pojma luminoferoznog svetlosnog etra, koji takođe nije ograničen. Dakle, preko svetlosti i preko svesti mi možemo da saznamo kako radi Božje delo, a Boga ne možemo da ne saznamo, jer njega saznajemo postojanjem, a ne logički, ne umom, ne preko jezika. Ne možemo jezički da ga definišemo. Eto, gotova propoved za danas. Dobro, profesore, hvala. Hvala, jel ste menili mišljenje da budete 24 sata live? Kako Velja spava? Ne, rekli ste Velja reality. Ne čujete? Znači, ne. Dobro, hvala. Naravno, sve. Ja nemam mišljenja, ja mislim ono što kosmos hoće da mislim, nemam ja svoje ništa.